Prijatelj emisije. Voda, voda, vodica. Morska avanturica. Kad ustanem, ja sam srećan, jer me čeka provod lud. Tata kreće na vežbanjac, zdravo dete, moje drug. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Macane, pa vidi kako je ovo lepo, pa ja ću tenis da igram bre, pa kad kupim zlatan sat, pa Bentley, pa kuću u Monako, i joj, pa kad se družim sa Noletom i Federom, kad šetamo Nicom i Kanom, a? Da ti kažem, tenis ću da igram 100%, još kad bi me Nole trenirao, joj, Bog da me vidi, da ti kažem. Nego, Macane, šta ti je bre? Ma rođen sam za tenis kad ti kažem bre, šta mi negoduješ tu? Ma kad ti kažem samo da uhvatim reket, pa ima da ga kidam bre, da budem najbolji na svetu. Majke mi, ajmo mi na vežbanjac, a ja tebi da pričam oko toga. Veruj mi, ja sam rođen za tenis. Jao, i profesore Ivane, drugari iz vrtića Mača Garfield, kroko loko levula lela, znate šta sam odlučio treniram? Tenis, pa burazeru, pa Wimbledon, pa New York, pa Australian Open, pa Slavan, jao! Polako bre, polako, doktor, pa si uopšte počeo treniraš? Nisam. Si upisao školu, si odradio prvi trening? Pa nisam još, pa sad ću. A da li ti uopšte nešto znaš o belom sportu? U kakvom belom sportu? A vidiš ti uopšte ne držaš da tenis naziva čak drugačije beli sport. Ma ću naučim bre šta ti, ajde bre Ivane bre, ću da naučim bre. Dobro, od sada ti predlažem da vidiš prve osnovne teniske korake, a to je balansiranje loptice na teniskom reketu. Ajde vidim. Drugari, jednu lopticu balansiramo na teniskom reketu, treba da pređemo sve poligone i da se vratimo nazad. Da li smo spremni? 3-4 sad. Hoćemo sada da udaramo polako, lagano, ide udarac reketom, skroz do kraja i vraćanje nazad. Ovdje balansiramo lopticu, pa kada uđemo, stanemo u obruč, onda udaramo, pa opet vodimo lopticu, balansiramo, pa onda ide udarac, pa kad stanemo, opet udarac. Kada dođemo ovdje, drugari, imamo jedan udarac, loptica na svom paru. Gari iz vrtića Mača Garfield su bili fenomenalni u tenisu ili belom sportu. A sada brže na vodanjac kod vas se otala sa i sirene Milene, a ja odo na pitanja s doktoranjac. Pa da.
Drugari, vreme je za pitanja za doktoranjac. Da vidimo šta ste smislili. Dragi doktore, šta je to veterinar? Ha, drugari moji, zanimljivo pitanje. Šta je veterinar? Da prvo čuje vas šta je veterinar. Veterinar je kad neko leči. Pa mamu, tatu, dete, bebu. Veterinar je vadi bubamarice koje ovde na prstu. Kad dobiješ temperaturu, moraš da odeš kod veterinara i onda on ti kaže moraš da piješ lek, ne ideš u vrtić i onda to će onda da te prođe. On ima neke lekove za pučiće da bi oni ozdravili. On leči životinje. Macu, kucu, nema macu. Veterinire ne leči lava, lavicu, tigra, ajku. Njih ne leči zato što može da ih da lako pojedu veterinar. Veterinar izgleda u belom odelu, ima kosu i može da bude i dečak i devojčica. Onda možda nosi naočare ili ne nosi. Ima dole farmerke i ima papuče dole. Pregleda ljude, posluša im srce. Povelim uši. Veterinar se nalazi kod plavog stuba i tu se tata parkirao. I onda smo se peli u stepenice i onda smo usli. I on mi kad stavim bubamaricu, onda mi malo golica nos. Od tog golicanja me je prosla glava. Kod veterinara možemo da idemo kad, na primer, treba da se upišeš u školu pa onda da primiš vakcine. Bio sam jednom kod veterinara koji se zvala teta Tanja. Ima najboljeg veterinara. E, drugari moji, najkraće ću da vam kažem šta je veterinar. Veterinar je lekar za životinje. Znači, ako imate kućnog ljubimca, vi njega ne vodite kod lekara, u dom zdravlja da se vi lečite. Postoje posebne veterinarske stanice gde odvedete vašeg ljubimca i veterinar vidi šta mu je. Ali veterinar nije samo za kućne ljubimce. Veterinar je lekar koji leči i divlje životinje u zoovrtu. A ne samo u zoovrtu, nego u safarima. I žirafe, i slonove, i pigvine. Ali je veterinar i lekar koji leči domaće životinje tipa krava, pilića, prasića, ovci, koza. Znači, naših domaćih životinja na farmama. Veterinar još daje savete šta u kojem dobu godine treba dati vašem kućnom ljubimcu, koje vitamine, koje minerale i kada ga kupate, kada ga šetate. Eto! Ukratko sam vam objasnio šta je veterinar. Jel ovo bilo jasno? I zadao sam backhand Federeru! Prvak sveta u tenisu, Phil Gudić! Wimbledon se ori! Baca se cveće, otvara se šampanjac! Čeka se peka! Šta je bre, macane, opet si ne znam, pa pusti mi bre malo da maštam bre. Ja sam rođen za tenis bre. Ma kad ti kažem, ajmo mi do Ade. Da upišem školicu sporta, odnosno školu tenisa i da uzem trenera Slobodana, on je najbolji trener u tenisu, ti kažem Nadi. Idem s njim. Peđa prava, kičma zdrava, sav sam u mišićima. Gađanjac i mozganjac, pametna je misija. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan.
prijatelj emisije. Voda, voda, vodica, morska avanturica.